Obrenovac je ovog vikenda bio domaćin trofeja odbojkica. Reč je o projektu Odbojkaškog saveza Srbije koji je u hali sportova Doma kulture okupio devojčice iz 30 klubova. Ovo je jedna sredina koja je stvarno prepoznata po odbojci, tako da nam je zaista drago što smo ovde, eto već drugi turnir. Počeli smo sa ovim konceptom odbojkice za decu uzrasta od 10 do 12 godina. Sredinom decembra prvi turnir je bio u Knjaževcu, sada smo u Obrenovcu, a mogu da najavim već da smo 18. februara u Gornjem Milanovcu i idemo kroz celu Srbiju. U Obrenovačkoj hali sportova okupilo se nekoliko stotina odbojkašica, tačnije njih 500 iz 4 odbojkaška centra, Beograda, Valjeva, Kragujevca i Zaječara. A moto projekta je da svi igraju i da svi pobeđuju, ističu organizatori. Za decu uzrasta od 10 do 12 godina mi smatramo da je prvobitan interes da se dobro zabave, da uživaju, da se druže, da sklapaju nova poznanstva, a takmičarske utakmice će već doći same po sebi. Mi želimo kod njih da stvorimo želju za sportom, za igrom, za zabavom, za svim tim nekim vrednostima koje afirmišemo. Tako da deca se ovde takmiče, ali igraju odbojku, ali vidite i ovde snimili ste sigurno, imaju naše arene izazova, takmiče se i u raznim mozgalicama. Naši partneri iz Voda Vode Pika su organizovali takođe igrice, prave im se portreti, skupljaju nalepnice, svi dobijaju diplome. Obrenovac je grad odbojke. Uspesi odbojkaškog kluba Tenti i sjajne igračice razlog su što veliki broj devojčica iz našeg grada trenira ovaj sport. Mnogo nam je drago što smo domaćini i što se mnogo odbojkaša i odbojkašica okupilo ovde. Meni je jako lepo i drago mi je zato što većina nas se zabavlja i učestvujemo u ovoj lepoj igri. Meni je to omiljeni sport, zato i treniram. Volim da treniram, baš puno Nade ima tu i družimo se sa drugarima. Meni puno znači odbojka, jako puno. Meni je jako zanimljivo i volim da se družim sa i da upoznajem drugu decu. Gošće iz Voždovca i sa Umke uživale su u igri, ambijentu, ali i iznenađenjima koje su organizatori priredili. Dolazim iz Umke. Za mene odbojka znači da igra. Odbojka je jako lep sport i jako mi je drago što imamo super ekipu i nadam se ćemo pobediti danas. Meni se jako dopada zato što je veća sala nego na našem običnom treningu. Možda su bili u manjem broju na terenu, ali i dečaci su dali sve od sebe da se pokažu u najboljem svetlu. Pa lepo je, vrlo interesantno i lepo organizovano onako za decu širom teritorije Obrenovca i ovih drugih opština. Pa odbojka za mene je jedan sport koji ne znači nije samo za devojčice, nego i za muškarce, mogu svi da igraju zajedno. Podršku mladim sportistima pružili su i predstavnici gradske opštine Obrenovac. Ono što je najbitnije u celoj ovoj priči jeste da je Obrenovac još jedan put prepoznat kao grad sporta i ono što je upravo sada ovde u Obrenovcu jeste taj karavan koji je sada stigao u Obrenovac kako bi na neki način motivisao još dece da se bave jednim od najlepših sportova. Ono što je jako bitno da ovde trenutno ima 500 dece, a da je više od 200 dece samo iz Obrenovca i jako me raduje to da klinci upravo vole da treniraju odbojku. Ono što je naš zadatak jeste da dodatno nastavimo da pomažemo i podstičemo decu da se bave jednim ovako lepim sportom. Ono što je takođe jako bitno da smo specifični po Eko Dinaru, to jest programu kojim pomažemo besplatno bavljanje sportom ovde u Obrenovcu i iz tog razloga ima toliko upravo dece koje se bave ovim sportom. Ovom prilikom predsednik opštine je istakao da će naš grad 25. februara biti domaćin muškog i ženskog finala Kupa Srbije u odbojci. Bili smo nebrojeno puta domaćini međunarodnih internacionalnih takmičenja u kome je naš klub, odbojkaški klub Tent, bio domaćin i na taj način upravo govori u prilog tome da se upravo ovde u Obrenovcu mnogo ulaže i da se upravo brine o sportistima i o samom razvoju sporta. Iz tog razloga me raduje što ćemo i opet u budućnosti biti u prilici da ugostimo ovako veliki broj sportista, možda ne samo u odbojci, već i možda nekim drugim sportovima, i upravo to govori koliko volimo i brinemo o sportu i o sportistima. Veliki odbojkaški karavan nastavlja svoj put, a oni najbolji ponovo će se okupiti na leto kada se u Beogradu organizuje finale trofeja odbojkica.